U sazvežđu ovna, Glenn Cooper. Rim, leta gospodnjeg, 64. Tigelin je zadržao glasnika do jutra. Znao je da je Neron u slavljeničkom raspoloženju i ne bi mu se dopalo da ga prekidaju zbog državnih pitanja. Osim toga, Neron je znao za požar i pre nego što je izbio. Zar ne? Ipak poruka prefekta Rima morala je biti isporučena. I kada je cara blago probudio njegov lični sekretar, Epafrodit, predusretljivi grčki lemur, obavestio ga je da je odred pretorijanaca došao iz Rima sa važnim vestima. Posle sat vremena kupanja i parfemisanja, Neron je primio vojnike u veličanstvenoj sali za prijeme, praćen Tigelinom, Epafroditom i njegovim odanim ubicom, Acinetom. Pismo koje je primio bilo je strogo i ozbiljno. Circus Maximus je bio uništen. Južni delovi grada bili su u plamenu. Požar je bio izvan kontrole. I što ja treba da radim? Upitao je Neron retorički. Da nosim kantu? Svakako je ovo problem kojim treba da se pozabavi prefekt Sabin. Ovo je njegov posao. Moj posao je da noćas pevam na takmičenju. Kažu da će tu biti jedan tračanin. Izvrsno glasa koji će mi biti takmac, ne mogu da razočaram svoju publiku. Da dostavim pisani odgovor prefektu Sabinu, upitao je zapovednik pretorijanaca. Tigelin može nešto da napiše ako želi, odgovorio je Neron. Uzgred, ima li neke opasnosti za Esquilin? Vojnik mu odgovori da ne veruje, da ima i Neron otpusti kohortu zapovednim zamahom ruke. Zatražio je malo vina razblaženog vodom. Izgleda da si dobro obavio posao, Tigeline. Trebalo je mnogo dana da se izgradi Rim, ali se za vrlo malo dana može uništiti, odgovorio je Tigelin uz osmeh. Zapamti, reče Neron razdražljivo, ja sam zainteresovan za razaranje isto kao i ti, ali upravo sam završio Domus Transitoriju i nameravam tamo da živim dok Domus Aurea ne bude izgrađena na oduzetoj zemlji. Domus Transitoria bila je dugačka palata sa kolonadama koja se prostirala od palatina sve do vrtova mecena i zauzimala veliki deo brda Esquilina u Regio 3. Ali njegov krajnji cilj bila je izgradnja Domus Aurea. Palate toliko veličanstvene i drsko zamišljene da će nadmašiti sve građevine u Rimu. On je lično odabrao planove i crteže. Palata će se prostirati na 200 jutara spaljene zemlje u podnožju brda Palatin. Ulazni hol bit će dovoljno visok da u njega stane njegov kip od 40 metara. Istinski kolos iz Rima. Taj ulazni hol, koji je Neron nazvao Milarija, pružat će se 2 kilometara duž doline Forum, kroz vatrom razorene oblasti Karine i predgrađa. Tu će biti i ogroman bazen, pravo more u sred Rima koje će koristiti za održavanje rastrošnih proslava. Uveren sam da je zemljište koje ti je potrebno za Domus Aureu već spaljeno, rekao je Tigelin. Ako su vetrovi povoljni, Domus Transitoria bit će bezbedna i ja sam zabrinut za moje radnje na Bazilici Emilija. Neron nije bio sklon da pokaže saosećanje. On je učinio Tigelina drugim najmoćnijim čovekom u Rimu i neizmerno bogatim. Ako izgubiš svoju dragocenu baziliku, izgradit ćeš veću, sa manjim radnjama i naplaćivaćeš veće kirije. Ti znaš kako to funkcioniše. Iskoristit ćemo lemurske majdene mermera i fabrike cementa i drvene građe za naše nove građevine. Daćemo najbolju zemlju našim saveznicima. Imaćemo svoj lični udeo u svakoj transakciji. Steći ćemo bogatstvo na grbači svih stradalnih i poginulih. Kako ti to zvuči? Uzgred, jesmo li razglasili da iza ovoga stoji hrišćanski kult? To je obavljeno. Neron je ustao i protegnuo se. Ovo je dobar dan, Tigeline. Ostavi me sada. Idem da odmorim grlo za večerašnje takmičenje. Požar je besneo. Plamen se popeo uz brda Palatin, Celilj i Anventin, a jaki vetrovi terali su ga na sever prema Esquilinu i srcu Rima. Kasnije tog dana pretorijanski glasnik stigao je sa vestima koje su i tekako privukle
carevu pažnju. Domus transitoria bila je u opasnosti. Čuvši to, Neron je ljutito izdao naređenje da se mora učiniti sve kako bi se zaštitili njegovi posedi i naložio početak priprema za odlazak u Rim morskim putem sutra ujutro. Neron je stigao u jednoj floti malih barki koje su plovile uz Tibar pod prljavo smeđim nebom. Dok se njegovo plovilo bližilo gradu, on se čudio ogromnim oblacima dima i užarenim loptama vatre koje su se veličanstveno dizale u nebo. Uobičajena mesta za pristajanje u regiji 13 bila su uništena, pa je flota morala pronađe pristanište nizvodno, pored Marsovog polja. Praćen Tigelinom, Neron je u nosiljci otišao na sastanak sa Sabinom, prefektom Rima, koji mu je trezveno iznao kratak pregled situacije. Grad je bio prepušten na milost i nemilost vatri. Požar je bio izvan kontrole ljudi. Prošli su kroz Ekvilinsku kapiju, pa zatim ušli u zadimljene vrtove mecena, koji su pre samo nekoliko dana bili najlepše mesto u Rimu. Neron se popeo na vrh brda i ušao u četvrtastu kulu mecena, da u celosti sagleda zapaljeni grad. Na drugoj strani doline, palatini sve stare carske palate, Augusta, Germanika, Tiberije i Kaligule bile su u plamenu. Forum Romanum je nestao, kuća Vestalki, hram Veste, regija, drevni hram vladara Rima. Požar je sve progutao. Teško uzdahnuvši, Neron je gledao kako plamen liže uza zidove Domus Transitorije. Požarna prepreka koju su podigle pretorijanske kohorte i carski robovi nije imala učinka. Žao mi je što tvoja palata gori, sumorno je rekao Tigelin. Neron je slegnuo ramenima. Sve će to ispasti na dobro. Umeđu vremenu, ostanimo ovde i gledajmo vatru. U njoj ima izvesne lepote. Zar ne? Petog dana požara Neron je obišao grad, ponašajući se kao pravi car. Usmeravajući postavljanje požarnih prepreka, naređujući podizanje privremenog skloništa za izbeglice na Marsovom polju i pozivajući da se zalihe žita dostave iz Ostije. A ipak i pored njegovih javnih istupa, naširoko su kružile glasine da on i njegovi plaćenici stoje iza požara i raslo je ogorčenje što mu je trebalo toliko vremena da se vrati u Rim. Kada su ga obavestili o tim glasinama, Neronov maštoviti odgovor glasio je: bori se protiv vatre vatrom. Uskoro je svakom zapovedniku pretorijanaca i gradskih patrola naređeno da proširi vest da su krivi hrišćanski potpaljivači, da je to njihova odmazda što su Rimljani razapeli Hrista. Uskoro su gradske patrole počele da izvlače sve za koje se znalo da su hrišćani iz njihovih neizgorelih naselja i radnji i ubijaju ih na licu mesta. Sljedećeg jutra je vetar utihnuo i požar je prestao da se širi. Ali jedna vest izazvala je kod Nerona napade besa. Dok je on u potpunosti izgubio svoju domus transitoriju i morao da se spremi za boravak u privremenoj palati, saznao je da je Tigelinov ponos i radost, Bazilika Emilija, preživela pakleni oganj bez jednog traga paljevine na svojoj mermernoj fasadi. Čak se pričalo da se Tigelin hvalisao svojom dobrom srećom. Neronov počinjeni prošao je bolje od svoga cara i vladara, zato je javio na Balbilovo imanje da je potrebno sprovesti malo grube pravde. Te noći izbio je požar u pomodnoj prodavnici svile i pamuka na najnižem spratu Tigelinove zgrade. Vatra je uskoro zahvatila čitav kompleks i tako je počela druga faza velikog požara. On će se proširiti do Kapitola i opustošiti sve te hramove koji su izbjegli ranije razaranje. Hram Jupitera Statora bit će izgubljen, kao i hramovi Lune i Herkula i Taurusov amfiteatar. Na obronku Kapitola vatra će se probiti kroz Servijev zid i uništiti velike državne zgrade na južnoj ivici Marsovog polja, gde su se bile zgorale čitave horde izbeglica.
Da nije bilo pojasa kamenih stubova i iznenadnog slabljenja vetra, vatra bi protutnjala kroz izbjeglički kamp i ubila još na hiljade ljudi. Kada je požar najzad utihnuo posle dva dana, samo 4 od 14 distrikta Rima izbjegli su uništenje. Kada se proširila vest da Bazilika Emilija gori, pozvan je sveštenik Kornelije, jer je nekoliko članova njegove pastve imalo radnje u zgradi, a hrišćani su imali dužnost da pomažu svom bratstvu. Apostol Petar bio je sa Kornelijem kada je glasnik stigao i njih dvojica pojurili su na lice mesta sa odredom hrišćanskih muškaraca. Vibije nije bio zadovoljan naredbom da potpali Baziliku Emiliju usred belog dana, ali Balbil nije bio spreman da se ne povinuje direktnom carevom naređenju. Kada je Vibije iskočio kroz prozor sa zadnje strane, baš pre nego što je mlaz vatre izbio u sporednu uličicu, jedan vlasnik radnje ga je video i pojurio za njim, ali ga je izgubio u vijugavim bočnim ulicama. Kada su Kornelije, Petar i njihova družina stigli, kompleks je bio potpuno obuhvaćen plamenom i nisu mogli da urade ništa drugo nego da se priključe rastućoj masi posmatrača i pokušaju da uteše potresene vlasnike radnji. Petar je spustio ruku na rame uplakanom prodavcu vina i šapnuo da će se Hristos brinuti za čoveka i njegovu porodicu. Trgovac se odjednom ukočio i pokazao prstom. To je čovjek koga sam video kada je podmetnuo požar. Vibije se vratio da gleda svoj dobro obavljeni posao u šestom redu unutar gomile ljudi. Videvši da trgovac pokazuje na njega, požurio je u začelje okupljene svetine. U svojoj mladosti u Kapernaumu Petar je bio ribolovac. On i njegov brat Andrija upuštali su se u mnoge žestoke obračune da sačuvaju svoj teren za ribolov. Isus je propovedao nenasilje, ali Petar nikada nije uzmicao pred nepravdom. Uhvatimo ga, povikao je i grupa hrišćana se pokrenula složno kao jedan čovjek. Mlađi ljudi su bili za petama Vibiju koji je bežao, ali stariji su zaostali, mučeći se da im najbliži drug ispred njih ostane na vidiku. Petar i Kornelije bili su na začelju i kaskali ka jugu što su brže mogli kroz tesne ulice pune dujma i ljudi. Kada su Petar i Kornelije stigli do Porta Apije, Petar je morao da stane i odmori se. Izgubili smo ih iz vida, rekao je Petar sa žaljenjem. Žao mi je što ti predstavljam teret. Nadam se da ću biti bar upola toliko okretan kada budem tvojih godina, odgovorio mu je Kornelije. Uskoro su vidjeli jednog iz svoje grupe kako trči nazad ka njima. Saterali smo ga u klopku, rekao je čovjek zadihano. On je u jednoj obližnjoj vili. Balbilova vila postala je utočište. Skoro 100 lemora okupilo se u Balbilovim prostorijama za prijem gostiju, pošto su njihove vlastite kuće bile ugrožene ili su izgorele. Većinu su činili bogataši, njihove razmažene žene i deca, i nedostatak uobičajenog komfora doveo je do ogorčenog nadmetanja oko osnovnih potrepština. Balbil je imao dobre lične zalihe žita i vina, ali je ipak uskoro morao da traži od Nerona da pošalje posebne isporuke namirnica. On je bio u svojoj spavaćoj odaji na gornjem spratu vile i ogorčeno gunđao zbog haosa koji je izbio u prizemlju kada mu je sluga Antonije užurbano pokucao na vrata. Šta je bilo? Nestrpljivo je upitao Balbil. Na šta se sada žale moji gosti? Zar nisu zahvalni što imaju krov nad glavom? Okupila se rulja, prodahtao je Antonije. Provalili su kapiju. Kakva rulja? Sluga je pokazao kroz prozor. Balbil je nazuo sandale i izašao na balkon. Svetina je bila u njegovom vrtu mašući bakljama i kada su vidjeli visokog Patricija sa kožom boje masline kako zuri dole u njih, povikali su. Šta hoćete vi ljudi? Doviknuo im je Balbil. Neko je uzvratio povikom. Hoćemo čoveka koji je podmetnuo požar u Bazilici Emiliji. Znamo da je ovde. Uveravam vas da ovdje nema nikoga ko je podmetnuo ikakve požare, zagrmao je Balbil u odgovor. Drugi čovjek zagala mi. Daj nam ga ili ćemo te spaliti.
Ja sam carev astrolog, odlazite odavde s mesta ili ćete morati da odgovarate pretorijancima. Balbil se okrenuo da ode. Odlazi ološu, povikao je Antonije na njih pre nego što je zatvorio prozor. Ko su oni? Upitao ga je Balbil. Ne znam, gospodaru. Saznaj. Balbil je požurio ni stepenice i zatekao Vibija kako pije vino u dvorištu punom ljudi. Pratili su te, zarežao je Balbil na njega. Čujem, odgovorio je hladno. Rekao sam ti da treba da čekamo do noći. Možda je i trebalo. Šta sada da radimo? Vibije je dovršio piće, bacio pehar u vrtni bazen i izvukao mač. Kakve koristi od toga protiv rulje? Upitao je Balbil. Dok oni budu jurili za mnom, odvedi sve dole u kolumbarijum. To ti je jedina nada. Oni će možda spaliti vilu, ali će otići čim počne da im krči u stomaku. Javi Neronu, idite u Antium, smislit ćete već nešto. Ja ću ubiti što više bude mogao ovih ovde. Začulo se još vikanja iz vrta i baklja je poletala kroz jedan od prozora prijemne sobe. Mladi lemuri brzo su podigli se spoda i ugasili je u bazenu. U vrt su stigli Petar i Kornelije. Prestani sa tim tvojim nasiljem, povikao je Petar na čoveka koji je bacao baklju. Znaš li da li unutra ima nevinih ljudi? Vibije je zamahnuo mačem i istrčao na bočna vrata, urlajući i žestoko psujući okupljenu gomilu. Potrčao je prema Via Apiji. Mlađi hrišćani su se ustremili za njim kao psi za zecom. Jedan snažan hrišćanski mladić je pristigao Vibija i sapeo ga s leđa. Dvojica ljudi žestoko su se gušali na zemlji nekoliko sekundi. Na prvi dodir njihovih tela Vibije je ispustio mač, ali je uspeo da stegne ruke oko mladićevog vrata i snažno mu palčevima pritisne dušnik. Dahćući, čovek odgurnu Vibija, pritisnuši ga nogom u grudi. Kada su se razdvojili, lanac oko vrata mu je pukao i ostao u Vibijevoj ruci. Vibije ga je bacio i dočepao se mača koji je ležao u blizini. Podigao se na koleno i ubo hrišćanina u stomak. Ponovo se uspravio na noge i pojurio prema apijskom putu dok su mu ostali ljudi iz potere bili tik iza leđa. Brzo, vikao je Balbil na lemure, u kolumbarijum, za mnom. Nagrnuli su u bekstvo iz vile kroz voćnjak i išli u četvrtasti mauzolej sa lučnim svodom. Antoni je držao otvorena podna vrata dok njegov gospodar i svi njegovi gosti nisu sišli niz uske stepenice. Zatim je gurnuo mali oltar preko podnih vrata da ih sakrije i potrčao prema šumarku preskačući čoveka sa rasporenom utrobom. Nešto što je video na zemlji nateralo ga je da stane. Srebrni medaljon zakačen na prekinuti srebrni lanac. Podigao ga je, opsovao i potrčao nazad u kolumbarijum. Uverivši se da je prolaz čist, Antonije je gurnuo oltar u stranu i zalupao po podnim vratima. Gospodaru, ja sam Antonije, znam ko su oni. Brzo otvarajte. Balbil je podigao poklopac i provirio iz mračnog okna. Antonije mu je spustio medaljon u ruke, zatvorio podna vrata i ponovo ih sakrio oltarom. U šumarku se zaustavio ispod jednog drveta, seo i bez jedne sekunde oklevanja prkosno presekao sebi vrat. Na svetlosti dimljive uljane lampe Balbil je pregledao privezak. Hristov monogram. To su bili hrišćani. Neka su prokleti do neba. Neka Neron pogubi svakog hrišćanskog muškarca, ženu i dete. Neka budu prokleti zauvek. Stotinu lemura se naguralo u kolumbarijum, boreći se za svaki centimetar prostora na podu. Balbil se uspravio ispred svoje freske sa astrološkim znacima i zatražio tišinu. Jedno dete je zaplakalo. On je zapretio da će ubiti tu devojčicu ako je neko ne utiša. Saslušajte me, prosiktao je. Treba samo da preživimo noć. Ujutru ćemo naći utočište na nekom drugom mestu. Mi smo jači od njih. Mi smo bolji od njih. Iznad zemlje, jedan od hrišćana video je Antonija kako se trkom udaljava od mauzoleja. Zatekao ga je još toplog i u grčevima.
Ubrzo je hrišćanin potrčao da nađe Kornelija i Petra. Dođite, navaljivao je čovjek, morate vidjeti ovo. Kada su stali iznad Antonijeva gleša, čovjek je svukao robu pantalone. Dragi gospode, kriknuo je Kornelije. Petar se ispruženom rukom oslonio na stablo drveta da povrati ravnotežu. Antonije je imao rep. Kada su se mladi hrišćanski muškarci vratili do vile, pesnica i sandala umrljanih Vibijevom krvlju, zatekli su Petra pored drveta. Jedan od njih je u jednoj ruci imao nož, a u drugoj nešto drugo. Pokazao je to apostolu. Bio je to krvlju umrljani ružičasti komad repa. Ovo se ne može poricati, potresno je rekao Petar. Oni nisu duhovi, oni su stvarni. Šta moramo da radimo kada otkrijemo istinsko zlo? Zlo kako može da bude samo dela đavola lično. Među nama samima, upitao je. Moramo da ga pročistimo, rekao je Kornelije. Nema drugog odgovora, šapnuo je Petar. Zatim je podigao glas. U ime Hrista svemogućeg, bacite baklje i pošaljite sve đavole nazad u pakao. Balbil je pogledao u mračni svod odaje i čuo prigušene uzvike hrišćanskih napadača i topot njihovih nogu. Lemuri su čučali pred njim, tesno zbijeni kao usoljene ribe u bačvi. Muškarci stoički, žene ljutito, deca nemirno. Iznad njih ćelije u zidovima bile su pune urni sa pepelom i ostataka kostiju njihovih neposrednih predaka. Odurni vonj truleži ispunjavao im je nozdrve. Odjednom je prigušeno vikanje iznad njih prestalo i sve se utišalo. Balbil se napregnuo i slušao. Čuo je Petrov glas, ali nije mogao da razazna reči. Balbil je čuo slab šištavi zvuk i osjetio kako su mu se uši naćuljile kada je gore iznad buknula vatra i usisala deo vazduha iz odaje. Osjetio je kako ga koža pecka dok je temperatura u podzemnoj prostoriji rasla iz minuta u minut. Posle malo dužeg vremena čuo je zapanjujuću tutnjavu kada se lučna tavanica urušila na pod mauzoleja. Prošlo je još vremena i video je kako se uljane lampe gase jedna za drugom u razređenom vazduhu. Kada je posljednja zgasnula, ostali su u potpunom mraku. A u tom mraku čuje dahtanje i šištanje stotinu muškaraca, žena i dece. On je bio najjači i posljednji je podlegao. Spustio se na kolena u tami i gnevno stisnuo privezak sa Hristovim monogramom, tako jako da je raskrvario šaku. A posljednje osjećanje bio mu je ustreptali bes. Toliko snažan i uzavreo da je delovalo kao da mu spaljuje mozak. Proći će čitave nedelje pre nego što se tlo Rima ne ohladi pod nogama njegovih stanovnika. Ali Neron se brzo posvetio tome da malo razvedri ojađene građane. Njegovi vojnici uhvatili su svakog hrišćanina koji je preživeo požar i bio dovoljno glup da ne pobegne. Ostalo je malo javnih mesta da se njihovo poniženje proslavi kako treba, pa je Neron pozvao rimske izbjeglice u vrtove svog jedinog netaknutog imanja, sa druge strane Tibra. Tu se, na svom ličnom trkalištu, dok su gladni građani se gostili svežim hlebom, Neron pojavio u velikom stilu, odeven kao kočijaš koji tera zlatni četvoropreg. Uz grmljavinu truba izvukli su apostola Petra na trkačku stazu. Uhvaćen je zajedno sa sveštenikom Kornelijem i nekoliko sledbenika u hrišćanskoj kući na brdu Pinčo. Kada su vojnici došli, Petar im se osmehnuo kao da dočekuje stare prijatelje. Petra su dovukli na visoku drvenu platformu na sredini trkališta da svi mogu da ga vide i Tigelin ga je glasno proglasio kolovođom zavere za uništenje Rima. Kada je završio svoj govor, seo je pored Nerona na carsku tribinu i zajedno su gledali kako pretorijanci počinju svoj posao sa čekićima i klinovima. Iz pouzdanog izvora saznali smo da su ovaj Petar i njegova rulja bili ti koji su zarobili Balbila i ostale u podzemnoj odaji, rekao je Neronu. Moja mržnja prema njima već je bila ogromna, rekao je Neron kroz stegnute zube. Sada je još 1000 puta veća.
ubili su mog velikog astrologa i oduzeli nam najbolje među lemurima. Pripadnici njihove crkve zauvek će biti naši najveći neprijatelji. Ubijte ih, smrvite ih, prokunite ih za čitavu večnost. Šta da uradimo sa Balbilom? Upitao je Tigelin. On počiva u sopstvenom kolumbarijumu. Neka leži tamo u miru sa ostalima. Petra su položili na drveni krst, ne previše različit od onoga na kome je Pontije Pilat razapeo Hrista. Kroz dlanove i zglobove nogu su mu proterali gvozdene klinove, ali dok je Isus bio razapet na uobičajeni način, Neron je za Petra odredio dodatno poniženje, naredivši da bude postavljen na glavačke. Blagi stari čovek umirao je sporo i bolno na poslepodnevnoj vrućini, izjavljujući do samog kraja, suviše tiho da to iko čuje, svoju ljubav prema Bogu, ljubav prema Spasitelju i prijatelju Isusu Hristu i apsolutno uverenje da će dobro poraziti bar deo zla na ovome svetu. Na neizmerno zadovoljstvo Rulje, dok je Petrov život kopneo i nestajao, 200 hrišćanskih muškaraca i žena dovučeno je na stadion gde su ih svukli do gole kože i šibali i vezali za kočeve, a zatim na njih pustili pse. A te i sledećih noći Neronovi vrtovi bili su pozornica stravičnog prizora. Neron je hrišćane namazao životinskom mašću i pretvorio u ljudske buktinje da obasjavaju ljušturu grada koji je nekada bio veliki Rim. 20. Elizabeta je stajala u hodniku, razmišljajući šta da uradi. Ako ostane tiha, možda će mladi sveštenik otići sam od sebe. Sestro Elizabeta, pozvao je Tramble kroz vrata. Njegov italijanski bio je prožet jakim francuskim akcentom. Molim vas, znam da ste tu, moram da razgovaram sa vama. Žurno je odgovorila, pokušavajući da razmišlja brzo. Moj brat je u Vatikanskoj žandarmeriji. Rekao mi je da ni sa kim ne razgovaram. Doći će ovamo svakog trenutka. Znam ko je vaš brat. Molim vas, ne treba da me se plašite. Mi smo na istoj strani. A koja je to strana? Doviknu ona. Strana dobra. Protivno svim svojim instinktima, Elizabeta ga pusti da uđe. Iako se spremala za neku vrstu fizičkog napada, on je ćutke krenuo za njom u dnevnu sobu i seo na fotelju. Tramble je bio manje impozantan kada je sedao, sa dugim nogama prekrštenim kao u bogomoljke i mršavim rukama sklopljenim u krilu. Držao je tanku kožnu omotnicu koju je usadio između boka i doručja fotelje. Drago mi je što niste povređeni, rekao je. Čuli ste za događaje od prošle noći? Upitala je i dalje stojeći. On klimnu glavom. Nije mogla da zanemari pravila gostoprimstva. Želite li neki čaj ili kafu? Ne, hvala vam, samo bih hteo da porazgovaramo. Onda molim vas, počnite od toga ko ste vi. Otac Pascal Tramble. Znam kako se zovete. Radim za Vatikan. Tako sam i ja razumela, odgovori ona ledeno. Izvinjavam se zbog svoje uzdržanosti. Znate, činjenice ne silaze sa mog jezika, baš lako. Naučen sam da budem diskretan. Ne i više nego diskretan, potajan. Ko vas je tome naučio? Moji nadređeni, zapravo moj nadređeni. Imam samo jednog. A ko je to? Ja odgovaram pred kardinalom Diazom, predsjednikom kolegijuma kardinala. Ja šapućem na njegovo uho. On šapuće na papino. O čemu to? O zlu, rekao je jednostavno. Uzeo bih čaj, ako ga još uvek nudite. Elizabeta ga je ostavila u dnevnom boravku, pokušavajući da se pribere dok je čekala da voda provri u čajniku. Jako je nakratko izgubila osjećaj za vreme. Šištanje posude vratilo joj u sadašnji trenutak. Kada se vratila sa dve šolje čaja, videla je da se Tramble nije pomerio ni za centimetar, niti raspetljao iz ukrštane udove. Dala mu je njegovu šolju i predugo zurila u njegove preterano koščate prste. Imam obolenje, iznenada je rekao. Izvinjavam se, rekla je. U redu je. Zove se Marfanov sindrom.
To je poremećaj vezivnog tkiva. Zbog toga izgledam ovako kako izgledam. To se mene ne tiče, rekla Elizabeta sedajući. Bolje je za vas da me razumete. Zašto? Jednostavno jeste. Kada je sama prekrstila noge, shvatila je da je u farmerkama. Izvinjavam se što nisam prikladno obučena. Čistila sam stan. Govorili ste o tome da ste šaptač. Piše li vam to na vizit karti? Ja nemam vizit kartu, odgovorio je Tramble nakon što je otpio gutlje čaja. Nemam titulu. Ja sam jednostavno kardinalov specijalni pomoćnik. Moji prethodnici također su bili specijalni pomoćnici. Ništa više, ništa manje. Vaši prethodnici? Postoji neprekidni niz već vekovima. Ljudi koji šapuću kardinalima i papama o zlu? Da. Tramble je sada iznao kratki lični istorijat. Kako mu je u njegovoj bogosloviji u Parizu ukazano da će verovatnije postići uspeh kao administrator nego kao parohijski sveštenik. Iako je pretpostavljao da su smatrali kako bi njegov izgled mogao da bude odbojan parohijanima, rečeno mu je da su njegova sposobnost i diploma iz računovodstva privukli pažnju eparhije. Nakon što se zavetovao, raspoređen je u službu nadbiskupa Pariške crkvene uprave i brzo je napredovao u administrativnoj hijerarhiji dok nije počeo da redovno kontaktira sa Vatikanom o eparhijskim pitanjima. Prilikom boravka u Rimu pre 7 godina pozvan je na razgovor kod italijanskog biskupa, koga nije poznavao, u za njega nepoznatom krilu apostolske palate. U biskupovoj kancelariji bio je još jedan čovek, stariji italijanski visoki sveštenik kome su upadljivo drhtale ruke. Ocu Tramboleu, rekli su da je izabran da dođe u Rim, treba da preuzme dužnosti monsignora koji odlazi u penziju. A koje su bile dužnosti? Budnost i motrenje, rečeno mu je. Na šta? Na koga? Na lemure. Šta su lemuri? Upitala Elizabeta. Videli ste jednog u mrtvačnici, odgovorio je Tramble. Elizabeta je zadrhtala. Izgledalo je da je to primetio, ali nije pokušao da je umiri. I videli ste kosture u katakombama Svetog Kalista. Ne razumem. Mislim da razumete, rekao je. Profesor De Stefano rekao mi je koliko ste inteligentni. Rekao je da ste se pitali je li neka vrsta sekte možda opstala do današnjeg vremena. Vi ste radili za njega? Ne, rekao sam vam za koga sam radio. Dodeljen sam papskoj komisiji za sakralnu arheologiju nakon što su pronađeni kosturi. Dobio sam naređenje da pratim čime se vi bavite. Ono što vam je profesor De Stefano rekao bilo je sasvim tačno. Postojala je i postoji velika zabrinutost unutar Vatikana zbog Svetog Kalista, naročito zbog konklave i zbunjujućeg i štetnog publiciteta ako priča procuri. Ono nekoliko zvaničnika koji znaju za lemure bili su posebno zabrinuti, ali De Stefano nije znao mnogo više nego što znate vi. Možda dovoljno da ga to učini nervoznim. Nije ni trebalo da zna više. Ali ja sada znam. Potrebna mi je vaša pomoć. Ne shvatam šta ja mogu da uradim. Otpuštena sam. Da, čuo sam. I šalju me u Afriku. Tramble je izgledao iznenađen tom informacijom. Kada? Za nedelju dana. Mogu pokušati da to promenim. Ne, nemojte, želim da idem. Onda nemamo mnogo vremena. Lemuri, ponovio je spuštajući šolju. Lemuri, duhovi starih Rimljana, senke mrtvih, zlobne, neupokojene, neželjene duše. Upadale su u kuće i, kako se govorilo, dolazili noću da rade strašne stvari. Tramble je rekao da je svakoga maja održavan javni festival tokom koga su Rimljani izvodili obrede da proteraju te užasne stvorove iz svojih domova. U ponoći u svakom rimskom domaćinstvu glava porodice, pater familius, bacao crni pasulj preko ramena i 9 puta ponavljao. Bacam ovo, ovim iskupljuje mene i moje. Trebalo je da se lemuri zabave skupljanjem zrna. Odjednom bi se izvođač obreda okrenuo, prosuo čistu izvorsku vodu u njihovom pravcu, pa udario
jednim bronzanim tanjirom od drugi, zahtevajući da demoni odu. I na godinu dana, uz malo sreće, oni su tako morali i da urade. Poreklo imena Lemuri bilo je nejasno, ali moderna asocijacija je bila sasvim jasna. Lemuri, afrički primati noćnih navika, sa hipnotišućim pogledom, sablasnim načinom oglašavanja i dugim, debelim repovima. Rimski duhovi bili su inspiracija za ime koje tim životinjama dao biolog iz 18. veka koji se bavio taksonomijom, Karl Line. Tramble je ispravio noge i nagnuo se napred. U Svetom Kalistu imamo grupu muškaraca, žena i dece iz prvog veka koji su imali repove i umrli su zajedno, verovatno nasilno, od požara. Rani Rimljani su ih se plašili, mislili su za njih da su duhovi. Ali Elizabeta, oni su bili stvarni, bili su prisutni u starom Rimu, bili su prisutni kroz celu istoriju, još uvek su ovde. Vaš čovek iz Ulma bio je jedan od njih. Aldo Vani je bio jedan od njih. Oni su ukrali kosture iz katakombi Svetog Kalista, ali ne znam sa kojim ciljem. Oni su ubili profesora De Stefana. Pokušali su da ubiju vas. Oni su među nama. Kako vi znate sve ovo? To mi je posao. Vatikan, ili bolje rečeno, veoma mala grupa ljudi u Vatikanu vekovima je znala za lemure. Crkva je tiho radila sve što je mogla da im se suprotstavi, da porazi njihovo zlo u svakoj mogućoj prilici. Bilo je uspeha, ali takođe i mnogo neuspeha. Oni su teški protivnici. Ja sam tragač, više detektiv, nažalost, nego sveštenik. Tražim njihove znakove, pratim njihove tragove, koji su ponekad toliko magloviti kao tračevi. Putujem, čitam, pratim internet, obaveštajne izveštaje i čak, kao i vi, medicinske časopise. Elizabeta je izgledala šokirano. Priznajem da sam vam pregledao elektronsku poštu. Vi ste dolazili za moj pisaći sto. Izvinite, u ovo vreme i doba treba da se odjavite sa naloga elektronske pošte kada izlazite iz kancelarije. Jeste li zvali novine sa mog kancelarijskog telefona? Ne, neko jeste, ali to nisam bio ja. Mislila sam da jeste. Zašto? Činite me nervoznom. Tramble se nasmeja. Imam takav uticaj na ljude. Ko su oni? Šta hoće? To je kao da pitate zašto postoji zlo na svetu. Nisam naročito dobar teolog, sestro. Moje veštine su više usmerene prema organizaciji i administraciji. Zadovoljavam se da jednostavno priznam da zlo postoji u mnogim oblicima, a uloga saosećajnog Boga je da nam ulije snagu da se borimo i učimo iz toga. Lemuri su potpuno amoralni. Oni uživaju u sticanju moći, bogatstva, dominacije. To su izgleda njihovi bogovi. A mi iz crkve najveći smo im neprijatelji. Zašto je to tako? Ne znam. Ali to je nesumnjiva činjenica. Takva situacija traje već vekovima, možda i milenijumima, do samih početaka crkve. Ja volim da mislim kako mi predstavljamo dobro u svetu, a oni zlo, da mi predstavljamo svetlo, a oni tamu. Prirodno suprotstavljene sile. Jedan od leševa u Svetom Kalistu imao je privezak sa Hristovim monogramom u ruci, rekla je Elizabeta. Tramble je izvio obrvu, od čega je njegovo lice izgledalo još izduženije. Stvarno? Crkva je bila mlada u to vreme, veoma mlada, tako da borba onda stvarno jeste vrlo stara. Oni uživaju da nas ubijaju, narušavaju naše interese, okreću druge protiv nas, kroz vekove u svakom antikatoličkom obrtu istorije. Sada izgleda možemo posumnjati na nevidljivu ruku lemura. A šta je sa njihovim repovima? Repovi, oni su fenotip. Izvinite, naučni pojam. Odavno ustanovljen stav Vatikana jeste da su repovi fizičko otelotvorenje zla. I nesumnjivo moderne oblasti genetike znamo da genotip kontroliše fenotip. Govorite li vi to da oni imaju zle gene? Ono što ja kažem jeste da su oni ekstremni psihopati, skoro tuđinska podvrsta ljudi kojima sasvim nedostaje sposobnost da osjećaju krivicu ili kajanje.
One imaju plitke emocije, prepuštaju se antisocijalnom ponašanju koje često uključuje nasilje. Razumeju razliku između ispravnog i pogrešnog, ali jednostavno se ne ponašaju kao da razumeju. Postoji jedno polje u neurologiji koje se tek razvija i koje povezuje specifične genske anomalije neurotransmitera u mozgu, kao što su serotonin i dopamin, sa antisocijalnim ili psihopatskim stanjima. Ali najvidljiviji fenotip lemurske genetske konstitucije nesumnjivo je njihov rep. Anomalijska pojava repa oduvek je povezivana sa zlom. Ne treba da tražite dalje od crteža đavola još od davnih vremena. Ako je ono što mi govorite istina, kako su oni mogli da ostanu skriveni tako dugo? Zato što su izuzetno oprezni i verovatno zato što ih nema mnogo. Povezuju se jedni sa drugima, sparuju se i venčavaju sa sopstvenom vrstom. Ako moraju da idu u vojsku ili se nađu u nekoj drugoj situaciji da ih drugi vide, onda ih, kako verujemo, šalju nekom od njihovih hirurga na amputaciju repa. Kada se razbole, idu kod nekoga od svojih doktora. Kada umru, odnose ih u neki od njihovih pogrebnih zavoda. Da padnu mrtvi na ulici pre nego što njihova vrsta može da dođe do tela, kao što se dogodilo Brunu Otingeru, to se vrlo retko događa. A da ih neko ustreli kao vaš brat Alda Vanija, to je još ređe. Šta je sa tetovažama? One nikada nisu razjašnjene. Lično sam pretraživao arhive Vatikana da proverim je li ko od mojih prethodnika imao neku uverljivu teoriju, ali nema ničega. Nadao sam se da biste vi mogli da smislite nešto. Ne, ja nemam nikakav odgovor. Ali imate nagoveštaje. Ta poruka koju ste našli na koverti u Nemačkoj, to je živ dokument. Mi nikada nismo vidjeli tu vrstu intimne komunikacije među njima. Vi znate za to? Profesor De Stefano pokazao mi je kopiju poruke, a ja nisam mogao da ne primetim monadu koju ste nacrtali na svojoj tabli za beleške. Monadu? Niste je identifikovali? Elizabeta je osjetila kako joj grudi podrhtavaju. Ne, šta je to? Trembla je podigao svoju kožnu omotnicu, otkopčao i izvukao jedan papir. Pogledajte ovo. Od toga se Elizabeti proširila jeza po grudima. Simbol, rekla je tiho. Tramble je klimnuo glavom. To je sa prednje strane knjige koju je 1564. u Londonu objavio John Dee. On je bio alhemičar, astronom, matematičar, filozof i dvorski astrolog kraljice Elizabete I. Mi verujemo da je također bio i lemur. Hijeroglifska monada sadrži opširan tekst čija je svrha da objasni ovaj hijeroglif, simbol koji je on sam osmislio i za koji je tvrdio da predstavlja mistično jedinstvo čitavog stvaranja, pojedinačno jezgro iz kog potiču sve materijalne stvari na zemlji. Hijeroglif je konstruisan od 4 razdvojena znaka, astroloških znakova za mesec, sunce, krst i zodijačkog simbola za ovna, jedan od vatrenih znakova. Tekst je izuzetno uvijen i tehničke prirode, ali suština je po Dijevim rečima u tome da mesec i sunce iz monade žele da se elementi razdvoje pomoću vatre. Na izgled u odgovor na Elizabetin zbunjeni izgled, Tramble je brzo dodao: ne brinite što se tiče razumevanja cele te stvari. Nisam siguran da i jedan savremeni stručnjak zaista shvata taj tekst. Izgleda da je postojalo tajno usmeno predanje koje ispravno objašnjava monadu, ali ono je davno izgubljeno. Za nas je važno da su lemuri prihvatili monadu kao jedan od svojih simbola. Brz i lak način da se identifikuju. Prečicu, ako hoćete, za međusobno prepoznavanje. Zbog čega ste tako sigurni u to? I zbog čega mislite da je Di bio jedan od njih? Postoji 450 godina dug trag, kao od mrvica hleba prosuti kroz Vatikan.
Moji prethodnici obavili su najveći deo posla. Ja sam tu i tamo dodao poneki dokument u zbirku, ali znam da je krajem 16. veka u tajnoj prepisci Lemura počela da se prihvata monada kao neka vrsta pečata. Ona očigledno ima neki duboki značaj za njih i pretpostavljamo da je John Dee bio jedan od njih, ali nikada nije pronađen nikakav direktan dokaz. Elizabeta je ponovo pogledala prednju stranu knjige. Monada izgleda kao da ima rep, zar ne? Da, tako je. Moram da pokažem nešto vama. Ostavila je Tremblaye da sedi sa upitnim izrazom na zgužvanom licu i otišla u očevu sobu. Vratila se sa knjigom svoje majke i dala Tremblaye vatikansku kovertu. Kada je izvukao iz nje poštansku kartu, napućio je usne kao da je sisao limun. To je knjiga moje majke, rekla Elizabeta. Ona je umrla kada sam imala 8 godina. Mislila sam da sam videla taj simbol ranije i zaista i jesam. Na njenoj samrtničkoj postelji. Vatikanska koverta, reče Tremblaye. Kakve je ona imala veze sa Vatikanom? Nikakve, koliko ja znam. Ona je bila istoričarka na La Sapienci. A ova knjiga njena je. Flavia Celestino, njena prva i jedina, umrla je mlada. Znate li da je ikada imala neki rad, neko istraživanje u Vatikanu? Bila sam dete, mogu da pitam oca. Dajte da vidim knjigu. Tremblaye je otvorio stranicu sa izrazima zahvalnosti i pregledao je. Evo, zahvaljuje Vatikanu što joj je omogućen pristup određenim dokumentima. Elizabeta je uzdahnula zbog svoje neobaveštenosti o životu rođene majke. Tremblaye je naglo ustao i pogledao na ručni sat. Narukvica sata bila je previše opuštena, kao da ništa ne može valjano da pristaje na tako tankom članku. Šta radite sutra ujutro? Nemam nikakve planove. Odlično, pođite sa mnom u tajne arhive Vatikana. Moramo da otkrijemo zašto je vaša majka imala monadu. 21. Jako je ostao čitav jedan dan do zasedanja konklave i bilo je tek 6 sati ujutro. Trg Svetog Petra bio je pun entuzijastičkih hodočasnika i međunarodnih novinara koji su se nameštali za svoje prve fotografije toga dana. Caco je skrenuo sa uobičajene putanje od parkinga žandarmerije do Palate Pravde, kako bi mogao da pređe preko trga i obiđe svoje ljude koji su bili u noćnoj smeni. Izuzev jednog pijanog turiste koji je u 2 posle ponoći odnekud dolutao i napravio haos, sve je navodno bilo mirno. U 6:30 bio je zakazan zajednički sastanak oficira žandarmerije i švajcarske garde. Zbog održavanja skladnih odnosa, mesto sastanka je naizmenično bilo u Palati Pravde i u garnizonu gardista. Na podijumu su bili glavni inspektor Loreti i njegov parnjak iz garde, Oberst Franz Zonenberg. Iza njih su u stavu voljno stajali njihovi zamenici, Sergio Russo ispred žandarmerije i Matijas Hakel ispred švajcarske garde. Cacu i Lorenzo sedeli su zajedno. Iz reda iza njih major Glauser iz garde namerno je udario čizmom u naslon Cacove stolice. Vreme je za veliku igru, Celestino. Hoćete li vi, momci, biti spremni? Rekao je uobičajenim prezrivim tonom. Caco je sevnuo pogledom preko ramena, ali ništa nije rekao. Ja sam spreman da ga šutnem u guzicu, šapnuo je Lorenzo. Jesi li pogledao njegovo odelo? Upitao je Lorenzo. Verovatno je bilo upola cene, jer je veličina duplo manja, rekao je Lorenzo. Loreti je kucnuo po mikrofonu. U redu, gospodo, da počnemo. Poželao bih dobrodošlicu Oberstu Zonenbergu i njegovim ljudima u naš dom na posljednji grupni briefing pre početka konklave. Svi znate naš način rada. Mi ništa ne prepuštamo slučaju. Ništa. Sve je planirano do najsitnijih pojedinosti i neće biti odstupanja. Jutros ćemo preći preko rasporeda zbivanja za sutra. Dan prvi. Posle prvog dana konačno trajanje zasedanja je očigledno izvan naših ruku. Ali svakoga dana imat ćemo isti raspored dok ne bude izabran novi papa.
Zatim će početi program događaja posle konklave i on je također isplaniran do detalja, bez ikakvih mogućih odstupanja. Bezbednost kardinala, novog pape, Svete stolice, zaposlenih i posetilaca Vatikana iz celog sveta zavisi od našeg strogog poštovanja zajedničkog sigurnosnog plana. Sve mora da se odvija precizno kao što radi ručni sat obersta Zonenberga. Posle tihog smejuljenja na Loretijevu šalu, mikrofon je uzeo Matijas Hakel. On je bio za glavu viši od ostalih i širok kao podijum. Po njegovom strogom pogledu i stegnutim usnama jasno se videlo da nema nameru da zagreje publiku nekom šalom. Pritisnuo je dugme na daljinskom upravljaču i pustio prvi snimak prezentacije. Evo programa za prvi dan. Započeo je. Sada ćemo ga pregledati u detalje. Očekujem da se svaki oficir pobrine da svaki od njegovih ljudi savršeno razume svoje precizno određene zadatke. Švajcarski gardisti obavljaće svoje poslove, pripadnici žandarmerije obavljaće svoje. Komanda i kontrola bit će besprekorne. Čitav svet će gledati i moramo biti savršeni. Caco se okrenuo prema odštampanoj prezentaciji u svojim rukama i napregnuo se da se koncentriše. Znao je pojedinosti na pamet, a Hakelov monolog samo ga je podsjetio koliko se rano probudio ovog jutra. 8.45 autobusi dolazi da prevezu kardinale izbornike od doma Svete Marte do bazilike na Pro Eligendo Romano Pontifice. Misu za izbor vrhovnog sveštenika Rima. 9.15 početak mise. 10.15 završetak mise. 10.30 autobusi se vraćaju do gostinske kuće. 12. privatni ručak za kardinale u gostinskoj kući. 15. autobusi dolaze da prevezu kardinale birača od gostinske kuće do sale blagoslova u bazilici. 15.30 procesija od sale blagoslova do Sikstinske kapele. 16 časova vrata Sikstinske kapele se zaključavaju. Počinje konklava. 17. prvi glasački listići spaljuju se u kaminu Sikstinske kapele. 17.15 autobus je od Sikstinske kapele do gostinske kuće. Kada je Hakilov monotoni briefing bio završen, Caco i Lorenzo otišli su da na brzinu popiju kafu, pa su se zaputili u svoju kancelariju. Imali su samo nekoliko minuta pre okupljanja svojih vodova, ali Caco je proverio elektronsku poštu i s nadom otvorio e-mail od Interpola. Bio je zaprepašćen što su odgovorili tako brzo, ali kada je počeo da čita poruku, sve je razumeo. Otisci prstiju Aldavanija obasjeli su kompjutere Interpola kao novogodišnju jelku pod imenom Hugo Moretti, tražen u Švajcarskoj zbog oružanog napada, pod imenom Luis Crea, tražen u Španiji zbog silovanja, pod imenom Hans Breckmann, tražen u Nemačkoj zbog postavljanja eksploziva i ubistva. Vani je bio pravi internacionalni kriminalac. Interpol je faksom tražio Vanijov dosije iz italijanske policije i umrlicu kako bi mogli da zatvore tekuće slučajeve, a u prilogu su uz komplimente dostavili tražene nemačke telefone listinge za broj Bruna Ottingera od 2005. do 2006. godine. Jedina stavka na kojoj se Caco zadržao bilo je pitanje na kraju poruke zašto je korpus Vatikanske žandarmerije uključen u slučaj. Pre nego što je dohvatio kapu i odjurio da se sastane sa svojim ljudima, Caco je odštampao telefonske arhive, sumnjajući da će imati vremena za nešto više osim da ih ponese za sobom, dok se konklava ne završi. Gurnuo je odštampane listove papira u džep kožne jakne. Kardinali su neprekidno ulazili i izlazili iz domusa na razne sastanke po Vatikanu. Obično bi im bilo dopušteno da slobodno lutaju kuda god požele, praćeni samo pomoćnicima, ali mere obezbeđenja bile su stroge i tražilo se da svakog kardinala prati barem jedan žandarm.
Caco je bio u domusu posle ručka i prilagođavao se rasporedu koji se stalno menjao, kada je njegov mobilni telefon zazvonio. Poziv je bio iz kancelarije inspektora Loretija. Morao je s mesta da se javi tamo. U poslu sam do guše, rekao je Loretijevom pomoćniku. Bolje bi bilo da je u pitanju nešto važno. Loreti ga je odmah primio. Nije izgledao zadovoljan. Zatražio je Caca da sedne. On je seo i spustio kapu u krilo. Primio sam poziv od Interpola, rekao je Loreti ravnim tonom. Slušajte, inspektore. Loreti ga je ljutito ućutkao. Nisam tražio da govoriš. Izgleda da si se u ime Vatikana raspitivao o čoveku koga si ubio. Oni hoće da znaju kakve veze naš korpus ima sa tom stvari. To je dobro pitanje. Reci mi, majore, kakve veze sa tim ima korpus žandarmerije? Sada možeš da govoriš. Moja sestra je zamalo ubijena, uzviknuo je Caco. Ona je u to vreme radila za Vatikan. Bila je raspoređena u papsku komisiju za sakralnu arheologiju, a osim toga policija nema pojma. Zabrljali su slučaj. Loreti je duboko udahnuo, izduvao obraze i polako ispustio vazduh. Caco je izgledao kao da otprilike zna šta će čuti iz njegovih usta. U svoje vreme čuo sam neke besmislene izgovore za neprikladno ponašanje, ali budući da dolazi od jednog od mojih najboljih oficira, ovaj slučaj će da bude zabeležen u arhive. Evo nekih činjenica. Kao prvo, zločin se dogodio izvan Vatikana i stoga nije u našoj nadležnosti. Kao drugo, policija nije tražila našu pomoć. Kao treće, ti si bio glavni akter na mestu zločina. Ti si pucao i ubio napadača. Čovjek ne može da istražuje sopstvenu umešanost u neki zločin. I kao četvrto, za slučaj da ne znaš, zasedanje konklave počinje sutra. Ovakva vrsta skretanja pažnje sa svojih dužnosti je neprihvatljiva. Caco je klimnuo glavom kao kažnjeni školarac. Žao mi je, inspektore, ovo se tiče moje sestre. Možda biste i vi postupili isto da je vaša sestra ovako napadnuta. Ali trebalo je da bar razgovaram sa vama i dobijem vašu dozvolu. Ja ti je ne bih dao. Pretpostavljam da bi to onda završilo tu priču. Prihvatam vašu kritiku i prihvatam, razume se, svaku kaznu koju mi odredite. Pa to je dobro. Tebi se to neće dopasti. Neće se dopasti tvojim drugovima. Ne dopada se ni meni, ali nemam izbora. Bićeš izveden pred sud da odgovaraš za svoje postupke, a do tada si oslobođen dužnosti, što stupa na snagu odmah. Ali, inspektore, konklava, moji ljudi, daću Lorencu privremenu komandu nad tvojim ljudima. Morat će da radi dvostruko više i to zahvaljujući tebi. Ne mogu rizikovati da pustim ozbiljno rastrojenog oficira kao što si ti, da bude zadužen za živote kardinala, izbornika i sljedećeg pape. Možeš da ideš, majore. Lorenzo ga je zatekao kako neutešan sedi za svojim radnim stolom, zureći kroz prozor. Gospode, Caco, rekao je, izvini, zabrljao sam. Ja bih uradio isto da se radilo o mojoj sestri. Šta ćeš sada da radiš? Caco je žalosno slegnuo ramenima. Da idem kući, da idem u kafanu, da na televiziji gledam kako ti radiš moj posao. Dođevala Lorenzo, ne znam. Lorenzo ga je potapšao po ramenu i izveo napolje. Ispred parkinga Caco je naleteo na Glauzera, koji je izgledao naročito zadovoljno. Hej, Caco, čuo sam šta se desilo, doviknuo je. Sljedeći put kada te vidim, ako te ikada puste da se vratiš, morat ćeš da mi salutiraš, jer nećemo imati isti čin. Hej, Glauzeru, uzvratio je Caco. Nosi se.